bi čudili. Jer njihov univerzitet i naš ne mogu da se mera. Ni po tradiciji, ni po dometu, ni po znanju, ni po Beograd, ovo Zagrebačko sveučilište i Beogradski univerzitet. Nemerljive su kategorije. Kažem da su njihovu akademiju nauka je izmislio, formirao, organizovao izvesni Đura Daničić. Ako to ime više išta u ovom narodu znači. Inače, desna ruka Vuka Karadžić. I bio prvi generalni sekretar. I izmislio i našo Račkog da bude predsednik. I zvala se Jugoslovenska. Pa su onda oni to po Tuđmanom metli u Hrvatsku. Zna samo da ne bude. Mislim, to ja od njih očekujem. Oni, to je njihov, kako da kažem, to je njihov domet. Oni dalje od toga ne mogu. I naravno će budu frustrirani kad im Srbin pravi akademiju nauka. I to ne mali Srbin. A je Đura Daničić napisao knjigu koja se zove Rat za srpski jezik i pravopis. I preveo Stari Zavet. Mislim, on Stari Zavet Vuk Novi. I taj prevod važi i danas. Pazite, prevod Starog i Novog Zaveta su prevela njih dvojica pre 150.